čekaj malo, ovo mi deluje poznato. Ej, čoveče, pogledaj, konopac! Ti si najbolji! Svež vazduh. Hajde, nastavi. Ovo mesto može da eksplodira, pa idemo! Da, odmah sam iza tebe. Opet postaje jezivo! Kakva je to stvar? Nemam pojma. Slušajte me, momci! Šta god da radite, ne paničite! Aleksis, ne! Ne mrdaj, Skloni Rene! se! Ta stvar bi mogla da krene za tobom. Rekla sam vam da ostanete mirni. Šta ti radiš ovde? Ostavi to, Rene, i hajde da idemo odavde! Pokušava nešto da nam kaže. Hoće da se popnemo na njega. Da, kao da ti možeš da ga razumeš. Znam da će ovo čudno zvučati, ali mislim da mogu. Društvo, bežimo odavde. Možda nam je on karta za odlazak. Ovo je slatko! Nadajmo se da naš prijatelj može da ostane ispred ovog robo-frika. Kladim se da je metalni već na putu kući. Osim toga, nema šanse da može da nas stigne. Nešto si rekao, Carlose? Zar ova stvar ne može malo brže? Nadam se da je to da. Mislila sam da možeš da ga razumeš. Imate nešto što je moje. Imamo šta? Odmah ga vratite ili ćete snositi posledice. O, super. Dao sam vam šansu, zemljani. Stani, Megatrone! Optimus Prime! Optimus ko?
osjećaj da sam ja kriv za sve.